ovo objašnjenje koje je dala ministarka je bilo prihvatljivo, da osnovni cilj ovog zakona i ovog člana nije upravo to da se fizički iz kuće, stana odstrani neko ko vrši nasilje. Naravno da postoje drugi zakoni koji se bave kažnjavanjem tih maloletnika za ta krivična dela, ali je suština u tome da žrtva bude zaštićena. To što vi možda nemate u ovom trenutku rešenje gde bi oni bili smešteni, oni ne moraju da budu samo isterani, nego mogu da budu smešteni u neku instituciju. Mislim da samo obrazloženje kaže se ne prihvata zbog toga što je primjena ovog zakona nespojiva sa krivičnim statusom maloletnika. Ne govorimo mi o maloletnicima uopšte, nego samo onima koji vrše krivično delo. I ne mogu oni da budu zaštićeni zato što imaju tri meseca ispod 18 godina. Pa onda mogu da vrše nasilje i prema mlađima i prema starijima u svom domu. Kaže, pre svega je bilo neprimereno da se maloletniku izrekne hitna mera, jer bi to bilo u suprotnosti sa njegovim uzrastom. Zašto? Zašto? Ako se napravi dom, ako se napravi u policijskoj stanici, ne znam gde, neko mesto gde oni mogu da budu tih 48 sati, da se ohlade, da ostave žrtvu na miru, onda je to potpuno sprovodivo, a da bude poštovano to što su oni mladi i što imaju neke specifične i potrebe i specifičan status u krivično-pravnoj teoriji i praksi. Prema tome, mislim da treba da radite na tome da se nađe način i da se ta maloletna lica izbace ako su vršila nasilje u porodici, da budu isterana sa mesta gde su vršili nasilje, a da li u ovom trenutku nemate rešenje za to, to mogu da prihvatim, ali onda nam obećate da će to biti rešeno u nekoj sledećoj izmeni zakona. Hvala vam.